Prvo što ću raditi, jednu glavicu crnog luka iseći ću na tanke kolutove. Isekla sam luk i sada će mi trebati 2 tegle u koje ću ređati začin. U teglu dodajem po par zrna bibera. Dodat ću po pola kašičice korijandera u zrnu, pola kašičice slačice i dodat ću po 1 lovorov list. Zatim u tegle ređem oprani paradajz, birajte ovako manje plodove. Zatim u teglu dodajte po par kolutova luka. Zatim opet paradajz i opet malo luka stavite. I zatvorit ćemo sa paradajzom. Slobodno pritisnite malo. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Sada će mi trebati proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcem i ostaviti da stoje tako 15 minuta. Evo, nakon 15 minuta stajanja, tečnost iz tegle sipat ću u jednu šerpu. Sada ću pripremiti preliv. U ovu tečnost dodat ću 3 supene kašike šećera. Dodat ću jednu nepunu kašiku soli. Dodat ću 3 supene kašike sirćeta 9%. I ovo je tačno preliv za 2 tegle od 700 ml. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I na kraju tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Oprala sam 2 kg paradajza i prvo što ću raditi, zaseći ću paradajz. Zasecite ga ovako dublje, ali nemojte do kraja. Evo ovako. I tako ću odraditi sav paradajz. Kada kupujete paradajz, birajte zrele plodove. Samo takav paradajz ima dovoljnu kiselost i neće se razvijati bakterije i gljivice. Pripremila sam paradajz i zatim ću iseckati vezu svežeg peršuna. Što sitnije ga iseckajte. Nakon peršuna iseckat ću jednu glavicu belog luka. Također i beli luk usitnite što više možete. Sjedinit ću sastojke, u činicu sipam peršun, beli luk, 60 ml maslinovog ulja i kašičica soli. I sve ću to promešati. Zatim ću posoliti svaki paradajz. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve paradajze.
Svaki paradajz napunit ću malo sa ovom smesom. Ovako između sa kašikicom stavljate. Evo ovako. I tako ćemo odraditi svaki paradajz. I ovako pripremljen paradajz ređam u pleh. I sok koji je pustio paradajz prelite preko njega. I paradajz odnosim u rernu na 200 stepeni da se peče 30 minuta. Paradajz stavljam u hladnu rernu. I odmah u rernu stavljam i tegle da se steriliše. Uključujem rernu na 200 stepeni i kada dostigne temperaturu od 200 stepeni, pečem paradajz 30 minuta. I nakon 30 minuta u rerni, paradajz je spreman da se stavlja u tegle. Izvadila sam i tegle iz rerne i odmah dok je sve vrelo, stavljamo u tegle. Uzmemo paradajz i stavimo u tegle. I ovako napunimo sve tegle. I radite sve dok je vrelo. I u svaku teglu sipat ću sok koji je pustio paradajz. Rasporedite u sve tegle. Prebrisat ću vrh svake tegle. I zatvorit ću teglu sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle odmah uvite u ćebe ili u frotir i ostavite da se postepeno ohlade. Nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite za dodatak jelima ili salatama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg opranog paradajza i prvo što ću raditi, sa donje strane paradajza zaseći ću svaki ovako u obliku krstića. U šerpu sam sipala litar vode i sačekat ću da voda proključe. Ovde sam pripremila činiju sa hladnom vodom. U proključalu vodu spuštam paradajz da se blanšira 30 sekundi. Paradajz sada vadim iz proključale vode u činiju sa hladnom vodom i ostavljam da stoji takođe 30 sekundi. Nakon što je paradajz odstojao u hladnoj vodi, oljuštit ću košicu. Vidite kako se to lagano radi. I ovako očišćen paradajz preseći ću na pola i očistiti središnji deo. A paradajz ćemo iseći na manje kockice.
I ovako isečen paradajz prebacit ću u činiju. Pripremila sam oprane čiste tegle i punit ću ih sa paradajzom. Malo ću posoliti paradajz i nastaviti dalje da punim teglu. Sipat ću još malo paradajza u teglu. Teglu ne punimo do vrha. I još malo ćemo posoliti paradajz. I tako idemo da punimo i drugu teglu. Prebrisat ću vrhove tegli i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U šerpu na dno stavim krpu i unutra ređam tegle. Isipat ću vodu u šerpe do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa, kuvat ću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili dodatak raznim jelima. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!